Naš grad, nažalost, ima jako mnogo građana, sugrađana koji žive ispod granice siromaštva i mi na simboličan način pokušavamo da ukažemo na taj problem. Mi smo dali kao udruženje skroman doprinost preko centra za socijalni rad ćemo donirati ovu hranu što smo prikupili ovih dana i apelujemo na naše sugrađane da obrate pažnju na svoju okolinu, da pomognu starim licima, invalidnim licima, nezaposlenima i tako dalje.